Thank you.
Aspetta, no. Siamo non a creme. Cosa vedi, cosa ne vedi, stare avanti, non va una rara. Andiamo su, come non sei, infatti. To je sreća? Da, da, da. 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 Da, jer znaš šta, onda opet neko uhvati pa će igrat, a baš dosta za mene, pet ljeti kartice, još smo četak kartice, ali i četak, ja i ono mi kaže, ja mi još volim, to što je više. Minko. Znaš kak sam malo se zadrnu. Ne pogledaj mi to. To ono što stoji. Je, dobro. A ne, što ona udari, to ne znam. To. Thank you.
Vidite. Siro, bilo bi. Samo, kako? Koma 5?